smo dobili odluke Ministarstva privrede o projektima koji ćemo zajedno finansirati sa lokalnom samoupravom Pirot. Doduše, jedan projekat je i sa lokalnom samoupravom Knjaževac, s obzirom da se radi o izradi strateškog plana i generalnog projekta puta od našeg sela Mirkovci ka Jabučkom ravništvu. Učešće ministarstva je negde oko 9,5 miliona dinara, određeni izvođač radova, i ja mislim da je ovo dobar početak saradnje i dobar nagoveštaj da će put od Mirkovaca ka Jabučkom ravništvu biti sagrađen. Ima tu još dosta posla. Generalni projekat je početna i niža faza projektne dokumentacije, posle toga bi trebalo da usledi idejni projekat, glavni projekat, rešavanje imovinskih odnosa, pa tek onda izgradnja, ali sama činjenica da je ministarstvo podržalo ovaj projekat nas raduje i onako ohrabruje da mislimo da će u narednom periodu to biti i realizovano. Projekat smo zajedno sa opštinom Knjaževac podneli na konkursu Ministarstva privrede za podsticaj projekata lokalnih samouprava. Drugi projekat koji će finansirati ministarstvo zajedno sa nama jeste uređenje dvorišta osnovne škole Dušan Radović. Ukupno je negde oko 37 miliona sa PDV-om, učešće ministarstva je 15 miliona dinara. Zbog toga što smo mi kao lokalna samouprava Pirot svrstani u grupu razvijenih opština, naše učešće je više od 50%. A treći projekat jeste uređenje parkovske površine Donji grad na prostoru tvrđave Kale. Vrednost projekata je sa PDV-om oko 35 miliona dinara, učešće ministarstva je oko 14 miliona dinara. Objavljen je, kao što ste videli, i novi javni poziv ministarstva za projekte lokalne samouprave, do 14. augusta je rok. Mi ćemo se naravno i tu javiti, imamo ideje. Ovog puta će to verovatno biti infrastruktura u industrijskoj zoni. Želimo da nastavimo saobraćajnicu 1, da je konačno povežemo sa budućim alternativnim putem koridora 10. Tamo je još jedna saobraćajnica izvesna da treba da bude asfaltirana, to je saobraćajnica 7. I konkurisat ćemo verovatno sa početkom privođenja nameni prostora na novoj industrijskoj zoni na lokaciji Strelište, na lokaciji Prisonsko naselje. Tamo ćemo konkurisati sa uvođenjem struje, mada tamo treba uraditi projektnu dokumentaciju za putnu infrastrukturu i za vodovod i kanalizaciju. To je verovatno neka ideja za nadalje.